Mesec i mi. Autor teksta Katarina Branković-Gajić. Noćas ti ljubavi moja dolazim na repu meseca našeg drugara. Tajnim orbitama svemira prolazim, grudima punim čežnje i žara. Kada dan svane i sve nestane, pitamo se šta je san, a šta java. Možda je dan iracionalan, a noć realna i stvarna. Sve pobrka smo u korist našu, godine i sve buduće vreme. Nama u čast nek idu dani, venčat ćemo se te noći s nebe. A mesec lopov, kum će nam biti. On sve zna i red bi bio da svoj potpis stavi na svod gde je tajne od drugih skrio. Zna on nežne dodire naše, lutanja kroz prostor i vreme, nebeske praske i grmljavinu kada povedu tebe i mene. Nije on lola tek tako nazvan, nakrivi se i nebom šeta, smesti se tamo gde je ljubav, razliva u nama sve boje sveta.